Alo, maturi! Pusti me, molim te, brate. Alo, maturi, pa nemoj da se stidiš, brate, nije to sramota, ej. Mislim, okej, brate, ono, muzika ti jeste malo neizlečiva, brate, ali moraš da se boriš tim, razumeš? I hoću, bre, da poštuješ to što sam ja humanista. Ko si, izvini, ja sam moram mu kažem. A ko si ti? Ne, ko si ti? Ne, kaži mi ko si ti? Ne, reci mi ko si ti? Baš me interesuje ko si, čoveče, ti? Znaš, da ti meni pričaš šta? Ko si ti? Kaži mi ko si ti? Ma ne interesuje ko si ti, bre? A ne, stvarno, aj reci mu ko si ti? Ja, kaži mi, bre. Maki. Ne, ko je on? Saznaćeš za par godina. Mali, a ti bi trebao da znaš ko je on. Velika legenda 90-ih pop muzike Marijan Dević. Daj malo. Ček, Pa brate, ono bre, Marijan Dević. Devil. Pa kaži tako, bre, kažem brate, ti, da. jebote, vidi ga, brate, ja, vidi bre. ga, ono bre, Marijan Dević, jebote, vidi ga, ono, jebote. Nikad čuo, brate. Al pitaću Kevu i dedu, brate. A da Keva sluša turbo folk, a deda ono Miki Vremović, Arsen Dedić, brate, znaš? Pa je to. Aj sad, sedi tu, smiri se, sad čekaj završim. Maki, ajmo mi u studiju da radimo. Ajde. Dakle, kazat ćeš momku da mi ovde pravimo muziku, pa kad mi završimo, onda on može da nastavi da izigrava obespravljenog crnca na 2 note, kog hoće. Crnac sa Novog Beograda, molim lepo. 50 dinar. A šta fali Novom Beogradu, a? Šalio se, mali, ej. 45. blok, a? Geto, a? Šta, brate, kao nešto ti ne volja, brate, ti ono kao, ti si neki rasista, brate, mrziš srce. Ja kad sam bio mali, ja sam pevao u Kolibrima. Studio! Ulazi u studio! Brate, ne čuješ da kažeš? Alo, bre! Što se, bre, brate, uvijek dereš na mene? Ja, brate, hoću da snimam, ali mi ova patofna ovde ruši koncentraciju, brate. Izvini, Torima, brate, moram da snimam, brate. Sve materijale koje imam, sve ćeš da mi daš, neću više da radim sa tobom. I jedi govne. Čekaj, bre. Daj, Marijane, pa nemoj ti da glumiš princezu na Zrnu Graška. Ajde, beži, bre. Šta ti je, bre? Beži, bre. Beži, bre, neću radim više s tobom. Što radim, bre, ja sam ovde došao fino da radim, ovaj mali ovde umišlja da je crnac, zajebam na celo vreme. Nemojte me se zajebavati. A dobro, prvi si počeo, Neću da radim. Ajde, bre, Ja više nemam ni vremena. Zašto? Više nemam ni vremena. Ja imam zakazano slikanje za Gloriju. I za story, naslovna strana, na Kafisa. Molim lepo. Dobro, Marijane, Neću, bre. daj. Ja nisam. I da mi vratiš, pošto nismo završili ni osnovnu matricu, da mi vratiš i pare koje sam ti dao. Kakve pare ti, bre? Ajde, bre, nemoj, bulazni sad u afektu. Neću više, daj. Nema, vraćaj, daj, Marijane, bre, čekaj, Neću smiri više se radim s tobom. Ajde, vidi ovako. Neću. Ovo prvo što sam ti uradio. Ja, kad radim kažem ti neću. Kako smo se dogovorili. Neću. Ovo drugo ću da ti uradim Neću. za džabe. Hoću. Ajde, smiri se, šta ti je? Si rekao džabe? Džabe radim, ajde. Samo se smiri, šta ti je? Dobro je, pa neću ovaj mali. Neće da te pipne, bre, ajde, ko vas pitačica sam. Ovaj se svađa s mikrofonom. Veruj mi, ovi klinci danas imaju tu neku pobunu. Šta imaju? Energiju, Kakvu pobunu, bre? Ali imaju tekstove. Ma daj, bre, nema me zajebavati, bre, ko srpski film 90. Nije, Maki. Sedimo na bloku, niko ne smeće, svi nas mrze. Evo, vidite ovo. Ja šta god u ruku uzmem, to doživi orgazam. Nevjerovatno.